Da li znaš ova tropska voća? Znači sad će biti baš pogađanja. Papaja. Nije papaja, brate, nije papaja. Ne znam ni možeš li mi ovdje išta pomoći, ono, Sličnog imena kao jedno popularno energetsko piće naše. guarana kao, jel da? Da, ali... To je neka guana. Blizu, guava, priznajem. Kako si rekao guala? Guava. E, Znaš šta je ovo? Ja, ovo mi je jako poznato. Ubiću se. A ovo znaš, brate, sigurno. Ne mogu se sjetiti kako se zove. Hoćeš hint? Ajde. Šta Daenerys ima? Dragon fruit, tako se zove. Jeste, dragon fruit. Ajde, onda idemo nešto što sigurno znam da znaš. Mango. Idemo... Ja ovo znam, stani. Je ovo jabuka ova japanska? Kaki. Jeste, bravo. I ovo bi trebalo da znaš, ali ne znam da li si jeo. Jao... Bravo. Na M. Jeste. Marakuja. Bravo. Ovo ako si bio na Tajlandu, ovo si video... Nisam bio na Tajlandu. Ovo sam video u crtanom Tom i Jerry, ali ne znam kako se zove. Ovo je durian, brat. Kako? Durian. Ovo možda znaš. Ovo je papaja. Jeste, bez hinta, da. Ovo je papaja.